Znaš kako, ja u životu sam, sve što sam zacrtala, došla sam do tog cilja. Ja TikTok imam 4,5 mjeseca i rekla sam da neću da se smirim, ušte lajvaću, igraću mečeve stalno, dok god ne steknem taj okvir. Kad vidim ko je sve, ja sam na balkanskoj listi. Kad vidim ko je sve na balkanskoj listi u tih top 10, ja stvarno A imam to cilj evo, da budem... ja sam 3 dana zadnja ovde. Ja imam svoj razlog zašto sam tu. Mene, ja nemam ni to PayPal, imam ja te kartice, imamo za druge priče. PayPal ne zanimam. I meni kažu 15. lista, ja sam u Frankfurtu, živim u Frankfurtu. Ja sam rođen u Sarajevu, ali u Frankfurtu sam i kažu meni 16. Kajem ja, kako 16? A ti si na ovom Riesling star, da, sad 16. Da, da, pa šta je Riesling? A šta je A Riesling? To ti je kao, dobio si, sad ću ti reći koliko si dobio, ukupno si 16. Dobio si 117.000 kojina. Šta to znači u tom svijetu vašem? Ali to malo, puno ili nenormalno? Kako? Pa, a koliko lajvaš ti? 2-3 dana, ne znam. 2 dana. 2 dana imaš 117.000, pa puno. Ne razumijem se, zato te pitam, ozbiljno. Puno, 117.000 imaš za 2 dana, lajvaš 2 dana, puno, definitivno puno. Pa ne lažem ja, evo, znaju ovi ljudi, pojma nema. Ne, mislim, ja, ovdje ušte neko ne spominje da lažeš ili istinu govoriš, jer kažem ti da je to ja... A izvini, ona, izvini, a koje si godište ako nije tajna, molim? 88. nije tajna. A družila se ovako s pametnim ljudima, jel da? Ti si rođena prije lisice jedno, 2-3 dana. Ne, družim se ja i sa pametnim i sa glupim, sa svakakvim ljudima. A šta misliš, kakav sam ja od te tri vrste? Koji su čista srca i dobrih namjera. Sad, da li su oni pametni, glupi, ovakvi, onakvi, to je manje bitno. A dobro. Hoćemo da igramo jedan meč ti ja, da me derneš. A ne možemo igrati sad meč kad sam ja tebi u gostima. Ja sam ugasla svoj live. Ja bi trebala tebe da zapratim, ti mene da zapratiš, da ti meni budeš prijatelj, ja tebi, i onda da kad ja upalim svoj live, ti upališ svoj, onda igramo mečeve. Ovako ne možemo, jer ja sam sad tebi trenutno u gostima. Pa mislim, dobro. Mislim, naučiš lako. A, pa dobro, okej, okay, bez, pitam ja, onako. Trebali su ti reći da me nađeš, da me zapratiš, i pa ove, ja i sam onda te možeš... našao, ja sam te zapratio, oni su mi rekli, je. Aha, i onda me ono, kad sam upaljena, ja, onda možeš da nađeš u dole, da imaš onu kao kad otvoriš, tipa gdje su ovo sad ovako stoji, ovaj, bokice, bokice, da... bokice, bokice, tebi je jasno sve, ali vidim ja ti mene vozaš lagano ovim jutarnjim satima, ali ne vez. A šta ti vozam, ne razumijem. Šta ja sad, treba opet da palim svoj live da bi igrala svoj Ne meč. Trebaš da pališ live, nego znaš šta mi nije jasno. Kako šta? u tri sata si sve to profi ko da si na televiziji RTS, sve fino, šminka, zašto to? Pa druže, ja sam... Ti kažem, u evo, tri ovako, ujutru, ja te mi kažem, ako ja sam na live-u već, igram mečeve već oko 3 sata. Znači, ja sam sjela prije 3 sata ovakva, ja nisam ustala u 3 sata i našminkala se i sredila se i sjela, već ja sam, znači, kad sam upala live, sad sam ga ugasila i to je to. Sad idem da se istuširam, legnem i spavam. A zašto bi ja snimala ružna, raščerupana, nikakva? Ne, nisam ti rekao to, baš šta ti, nego onako bez je pitan, vidnije. Demo, gledaj, prijatelju, sa mnom možeš sasvim normalno da komuniciraš bez ikakvih predrasuda. Nisam ja od onih, nemoj ti misli da sam ja od onih muškaraca kao fol, ti si jaka riba, pa se ja boje, ne skiraj ti. Ne, bez predrasuda, bez napadanja, bez toga da ti budeš iznad mene. Znači, ja tebe ne poznajem, ti mene ne poznaješ. Ja ne radim na RTS-u, ali ja sam na neki način javna, čim sam non stop na TikToku, na Instagramu imam 200.000, na da. Facebooku imam 35.000. Znači, ja sam naučila da treba da lijepo izgleda, ne mogu ja da sad snimam u polumraku, ne znam. Nije, ja... pustio te ja, sam te pustio da završiš, jebiga, ja sam vaspitan tako, ajde ti, samo reći. Da.
Tako da sad ugasla sam live iz poštovanja prema ljudima koji su mi ubili me pisajući da ti mene čekaš, sam ušla u tvoje live. Samo zato. Ne da bi ja sad tebi nešto vozala, ti nemam ja tebe šta da vozam. Ja sam ugasla svoj live da idem da spavam. Iz poštovanja prema ljudima koji mene prate i koji su meni pisali da ja uđem kod tebe live, ja sam ušla u live. Mislim da je to sasvim korektno od mene, zar ne? Pa ti znaš. Kažeš da si javna ličnost, ono, koliko godina? Pa ne, ja kažem na neki način sam javna. Da. Ti si 88. godište, ti imaš 34 godine, evo. Jeste. A ja sam javna ličnost 25 godina. Znači, ti si imala 7 godina kada je o meni pisano u profi feljtonima i to onako čisto reda radi da ti kažem, znaš. Dobro, Tako da okej. od tog poštovanja može biti poštovanje od tebe prema tvojim ovim fanovima ili obožavaocima, ali ovo znači moje poštovanje prema tebi, jer sam ja tebe zapratio, ja tebi došao na Liguru. Znaš šta je Ligura, ne znaš? Ne, nisi ti meni došao druže na Liguru zato što ti si mene možda zapratio, ali ja sam tebi ušla u live, ja sam poslala zahtjev tebi za live jer ti mene nisi Ne, ne, ja sam upoznala. te, ba nije bitno to, ba ja te prvi poslao onako, kod da je to bitno, Ali joj nije. je li to sad bitno, druže? Ko je sad bitniji, ja ili ti? Je li to sad bitno? Ma nije meni bitno, ba ja sam nebitan, ba šta je, Ne, nije, ba šta je. druže, A ništa nije joj, bitno. bosi se. Dobro, E, okej, okay, nema veze, samo stvarno ti nema uživaj. potrebe da ovaj bilo, ja sam tebi odgovorila vezano zato što si mi rekao da ja sam našminkana i pričam u 3 sata ujutru kao da Naravno, vodim to nije dnevni ništa rez. negativno, halova, to nije negativno, nisam ja mislio negativno, nego Pa rijetko onda ćeš vidjeti, kažeš, pa dobro pa onda kažeš rijetko svaka ćeš čast što si vidjeti, ba, tako fina, rijetko što ćeš znaš da vidjeti turu, ba, pričaš. u 3 sata noći, tako, sve iza ovo, ono, to je pozitivno, naprotiv, nije to ništa loše, ba, je normalno. Pa zato što ja već sjedim 3 sata igram mečeve, znači ja sam spremna za krevet, bila prije sat I vremena, ja sam ali sam spreman za čekala pa krevet, mi se ali... to odužilo. Molim? Ja. Pa i ja isto spreman za krevet, šta ću, došao s puta, pa Bokica, gdje da vidim, rekao, nije Adriana, ali ima je, evo, da vidim ko je, rekao. Ali Pa eto, ništa dobro je. specijalno. Ne, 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 nisi bez veze, ali dobro. Okej. Okay. Evo vidiš pišu stara pajdera i tako to. Mislim, ja stvarno to, ja te ljude koji pišu kod mene, ako me neko uđe u gosti, ja njih blokiram, a kad sam nekome u gostima, ja stvarno to ne želim da čitam. Dobro, Pa nemoj ni sve. obraćati, pa znaš šta meni, pi meni Nemam da ne ističu kur. obraćam pažnju, ako imaš Ama šta? moderatora blokira, ja stvarno neću biti Dobro, evo da preki, evo čitam ovo. preki, evo prekinut ćemo, jevi ga, ispada ako da sam te ja na nešto, ja ne poznajem te ljude. Ja Pa dođe, ti mene... blokiraš te ljude. A Ama zamisli da ti dobro, meni uđeš u što... goste i moji ljudi tebe pljuju. Kako bi Hoćeš tebi? da mi budeš moderator ti, Bokice, ja ću biti tebi. Uživo moderator ću ti biti, a ti budi meni. Gledaj ti Ako... ovo, čitaj ti komentare. Pa šta pišu, bro? Pa Alo, pišu da sam... nemojte, alo, alo, alo. Nemojte, ba, Pa je to ostavite, man. realno da... Zamisli da ti uđeš kod Dobro. mene u goste i mojih 20.035 ili koliko već ljudi tebi pišu da si ti, ne znam, ovakav, onakav. Čačkaj, Mislim, to nemojte, alo, nisi ba, ti. nemoj. Dobro, bok se polako. Nemojte, ba, ostavite curu, nemojte te, kod mene nemojte to rad, molim vas. Znači, nemojte to, ostavite. Ja, vi rekli ste par vas meni za nju, ja sam curu zvao. To ostavite, ako nemate čerke, imate majku i mojne to, to ovde nemoj, eto. Eto, to nemoj to vratiti. Pa Kome se mislim, ne stvarno sviđa, to se je makne. ružno. Dobro, ružno, evo, jebo. A Pa ja. ne, nego ja čitam to od kad sam ušla u live, pa jednostavno ono, ne mogu da ne čitam Slušaj, ništa. moram ti reći ovo, ja sam ovo stvarno kratko. Ti da znaš šta mene pitaju. Ja sam bio u zatvoru 20 godina. 20 godina u zatvoru, ne hvalim se, da Bog da niko ne bio, neka se i gadim sam sebi. I Dobro, to je dobro, imam ja poznanje sve prijatelja koji je bio 15 godina. Dobro, ne recimo, nemoj, ne vuci me za jezik, majke. I kako se zove, i to je sve te momke tamo, po tom TikToku, ja njih sve znam. I desi se neko meni ovo, ono, i onda ja čutim, pa onda moram nešto reći tu. Poenta Da. priče, ja kad sam ušao ovde, istu u tužilaštvu, 800 i bude tu i viče, poznaješ Bokicu, poznaješ Kokicu, poznaješ onog, ja kažem, što je bitno da li ja poznajem nekog? Primjer Bokicu, nije tebe, nekog drugog. Što je bitno Dobro. moje mišljenje? Pa brate, ja ne mogu da verujem da ne mogu pričati o jebanju, o seksu, o sportu, o plivanju,
o izlascima, jebote, kriminal, da bog da, niko ne prošao, sam ja prošao, bez normalno on ljudi. Šta? Ne znam. E, ti Pa ne. ćeš tek da vidiš šta je ovaj TikTok, Ne, vjeruj. citiraj ti, ej, ti ćeš tek da vidiš, sve što je, polako ti, a ja. Ne, ne, Bokiće, ozbiljno. nemoj da ti smetam, Bokiće, molim te. Eto, drago mi je, Boga mi u pravu su ovi što ste to rekli, nešto ja malo slabije vidim, ali ovo što vidim, u 3 sata ujutru, Boga mi je dobro. Mislim, imaš taj, to, ono, evropski taj, kako se kaže, Standard. uku za modu i to. Taj jednodijelni Aha. to. Ja. Da. Ne, Eto, evropski, evropski. lijepo ti meni spavaj, nemoj se šta naljuti, ja stvarno nisam imao zle namjere, to ti je to. Ništa, ništa, sve okej, okay, ja samo da ispoštujem, pošto ja stvarno nisam neko ko je ovakav, umišljen onakav, ne znam nija kakav, ja sam ovde da ovaj, družim, sigram večeve, bude, dolazim u goste, da se družim, upoznajem s ljudima, normalnim Ja ne ljudima. dolazim u goste, ja že dođe moje dolaženje u goste 5.000 eura od petka do ponedeljka, kod meni. E sad, ko hoće, brate, ovako, petarda je moja. Šta? Vi Da, budale, ona se tako. smije. Ok, dobro, čuj. Pa to je najpametniji. Kako vidiš ovako, ja uđem u goste, oni meni pišu da sam kurva. Ma To je ja pametno. uživo idem, brate, Frankfurt, Wiesbaden, Mihen, koko gospodin, idem fino. Nema seksa, samo pažnja, poštovanje i vozdra, ja sam vjeran, moje srce je tuđe, to ti je to, a ja. Eto, bok Ništa. se lijepo spavaj, Ti hajde. ako budeš sutra, pošto sam ja tebe čekad, evo, zapratila, evo, zapratila sam te, ti sutra ako budeš aktivan kad se ja uključim, možemo da igramo meč. Može? Ma može sve, bokice, sve. Hajde, nemoj se nervirati, hajde, uživaj. Neću. Pozdrav Hajde, svima, stavu. laku noć. Stavu. Ćao, Stavu, ljudi. Stavu. Ćao.